grupa Hansi i Zajčar. Danas ću pokazati još jednu vežbu za vaš pektoralis, to je za vaše grudi. Vežba se zove kontra kosi bemševa. Izvodi se na sledeći način. Legnete na kontra kosu klupu, izbacite maksimalno vaš grudni koš kao što sam već pokazao u prethodnim vežbama za grudi. Hvatite 10 cm šire od širine vaših ramena. Podignete teg, izvršite stabilizaciju od 1 do 2 sekunde, spuštate teg na pleksusni deo i podižete teg na gore i vršite jaku kontrakciju vaših grudi. Dole se vrši udah, gore izdah. Kad završite određeni broj ponavljanja, ostavite teg. To bi bilo to za danas, vidimo se.